Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U nastavku, kao što sam i najavila, razgovaramo sa gospodinom Aleksandrom Seničićem, direktorom Jute. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, bliže nam se i ovi prvomajski praznici, međutim, ono što sam htela da napomenemo na početku, svi oni koji imaju tu mogućnost i privilegiju da imaju takozvani taj produženi vikend, da spajaju vikend sa praznicima, velike su srećnici. Ja toga nisam bila svesna dok mi ta mogućnost nije bila oduzeta, ali naravno zarad nekih viših ciljeva. Mi koji nećemo moći da otputujemo, osuđeni smo na prvomajski uranak negde na Košutnjaku ili ako neko negde ima vikendicu. Međutim, kada govorimo o toj, uglavnom su ljudi navikli negde da putuju. I upravo je to putovanje ono za što smo svi nekako uvek najraspoloženiji. Kada treba negde da se ide na put, brzo se pakuju koferi, mnogo je manje važno i šta se nosi, bitno je gde idemo i naravno sa kim. S tim u vezi pretpostavljamo da su i naši gledaoci i porodice u Srbiji već organizovali eto taj možda mini put. Da li možda imate informacije za koje se to destinacije najčešće opredeljujemo, barem evo kada govorimo o ovih 4-5 dana? Tako je. Ovo je u periodu godine, ovakvu periodu godine pre Uskrsa i 1. maja, to su slične destinacije. Mi imamo sličnu situaciju i na jesen. Najčešće su tada to evropski gradovi, dakle gradovi u okruženju, zemlje u okruženju i evropski gradovi, veliki evropski gradovi koji su nam dostupni. Ono što je zanimljivo da kažemo jeste da protekle dve godine nismo baš tako često mogli da putujemo u Evropu, obzirom da su COVID protokoli bili vrlo restriktivni. I kako je to jedan kolega iz Svetske turističke organizacije nazvao revenge turizom ili osvetničkim turizom, kao da su nas pustili iz kaveza i evo svi smo krenuli da putujemo. Ta atmosfera se osjeća i kod nas. Dakle, veliko je bilo interesovanje i za Uskrs, a evo i sad za 1. maj. Imamo tu sreću da se praznik naslanja na vikend, tako da imamo eto 4 dana puna da praznujemo i da eventualno negde otputujemo. Dakle, od Istanbula preko Soluna, Sofije, Temišvara, pa čak i Bukurešta, nekakvih tura po Rumuniji, Mađarska, pre svega Budimpešta, Beč, Prag, Berlin, Severna Italija, rekao sam zemlje u okruženju, dakle Bosna i Hercegovina, Trebinje, Sarajevo, Banja Luka, Crna Gora, Crnogorska obala već postaje aktuelna, lepo je vreme, ljudi bi volili eto da osete malo more. Imamo i Severnu Makedoniju u ponudi, dakle Ohrid, Skopje i neke kružne ture. Dakle, to je ono što je bilo najzanimljivije, najinteresantnije i da to napomenemo najjeftinije, obzirom da su to ture koje se organizuju autobusom, da su cene kretale se negde od nekih 80-ak eura, pa sve negde do 200-220 eura, u zavisnosti naravno od dužine boravka, od kvaliteta hotela. I to je ono što je bilo, da kažemo, opredeljujuće kad je reč o najvećem broju putnika i za Uskrs i za 1. maj. Ali imamo i veliki broj aranžmana koji je ponuđen avionskim prevozom. To su aranžmani koji su nešto skuplji, dakle prosečno negde od 360 eura, pa negde 700 eura se kretale te cene. Tu su takođe evropski gradovi u igri i tu imamo sjase destinacija. Krenuli smo od skora, Air Srbija krenula da leti za Lisabon, pa onda imamo dakle i Lisabon i generalno Portugal kao destinacije. U Španiji već imamo nekoliko destinacija koje imamo redovne linije, dakle sve destinacije u Španiji su bile takođe veoma zanimljive. Između ostalih i Valencija, u kojoj letimo već neke godine, godinu i po dana, to je jedan ovako od hit gradova, ne samo kad je reč o našem tržištu, nego generalno tržištu Evrope. Veliki broj novih destinacija, Bari, Bolonja u Italiji, Rim, Milano već postoje, dakle to su zanimljive bile destinacije. Uvek imamo grupe i za Pariz, bilo je poneka grupa je bila i na Kubi, na tim nekim egzotičnim destinacijama, Ujedinjeni Emirati, Zanzibar također i dalje funkcioniše i ono što možda treba napomenuti kao početak letnjih aranžmana, to jesu destinacije kao što su Egipat, Kipar i Tunis. Dakle, uvek negde pred Uskrs kreću nam čarteri za Egipat i to se nastavlja sve negde do kraja oktobra. To je destinacija na kojoj u ovom trenutku možemo da osetimo leto, da se već kupamo i da zaista uživamo na neki 30-35 stepeni svakog dana.
E sad, pošto pretpostavljamo da ima i onih koji možda imaju mogućnost i želju da negde putuju, međutim, organizacione sposobnosti su malo prikočile celu tu priču, tako da možda nisu se još uvek snašli. Ono što je važno da napomenemo, evo kada sad govorimo o toj letnjoj sezoni, da bi trebalo na vreme doneti odluku. Pre svega zbog cena karata, a onda naravno i raspoloživih smeštenih kapaciteta. Tako je, pa imamo naviku naših građana da već nekih 10 godina unazad, dakle već negde u decembru, januara meseca krećemo te first minute aranžmane, to je svakako najpovoljnije, tu popusti idu čak i do 50% u zavisnosti za koji se objekat opredelimo, ali treba biti i obazriv, dakle kada se uplaćuju ti aranžmani mnogo unapred, baš zato što dobijate tako velike popuste, onda su i restrikcije objekata u koje putujemo takve da nema baš otkazivanja onako kako smo mi to naučili. Zato i preporučujemo uvek da se uplati posebno osiguranje od otkaza aranžmana koje može da u najvećoj meri spreči bilo kakvu neprijatnost koja može da nastane usled nekih nepredviđenih okolnosti ako dođe do otkaza putovanja. Ali u svakom slučaju u pravu ste potpuno, još uvek mesta naravno postoje. Predsezonska i postsezonska putovanja, dakle u maju i u septembru, su u velikoj meri već rasprodata, obzirom da su cene zaista drastično niže nego što je to kad je reč o samoj centralnoj sezoni u junu, julu i augustu. Ali već se dobro popunjava i sezona, imamo veliko interesovanje za sve destinacije i ove godine očekujemo skoro 1 milion srpskih turista u Grčkoj, dakle to će biti destinacija na koje će otići najveći broj srpskih turista, zatim Turska, Crna Gora, to su dve destinacije koje generišu također ogroman broj putnika, bit će tako i ove godine. Tunis nam se pojavio posle 10 godina onako na velika vrata, jedan izuzetno dobar odnos cene i kvaliteta i porodično letovalište koje zavređuje pažnju i vidim po interesovanju putnika da je jedna od destinacija koja se ovog trenutka najviše traži. Egipat je već standardno par godina destinacija koja je također dobro popunjena. Imamo tu još i Bugarsku, ona je uglavnom vezana za istočnu Srbiju, dakle zbog putne dobre infrastrukture, dobrih veza, ljudi vole tamo da putuju i moramo da pomenemo da tu također postoji jako dobar odnos cene i kvaliteta. Osim toga svega, dakle imamo Španiju i Italiju kao dve destinacije koje naše građane izuzetno vole. Ove godine se vraćaju sa velikim brojem čarter letova, velikim brojem destinacija i naravno Hrvatska kao destinacija u kojoj idu uglavnom individualni putnici u severni deo Hrvatske obale, odnosno u Istru. Dakle, to je ono što zovemo sopstveni aranžman. Tako je, tako je. Sada i tu opet mišljenje su podeljena. Da li je lakše prosto platiti agenciji da sve to uradi za vas? S druge strane, mnogi ljudi vole da imaju neku tu vrstu slobode, naravno i da obilaze gradove, za razliku od onih koji možda zaista idu na ono što bi se reklo pravi odmor. Tu pretpostavljamo da se onda najčešće biraju ili neka grčka ostrva ili neki turski rezort i to je ono makar na što smo navikli kada idemo u tom smislu na pravi odmor. Tako je, sve zavisi iz koje pozicije to posmatrate. Dakle, imamo ljude koji vole da samostalno istražuju, traže da to bude najjeftinije moguće da bi proveli što više dana na toj destinaciji i onda tu dolazi u obzir neka samostalna organizacija, iako ja ću uvek reći da treba biti jako oprezan kada sami nešto organizujemo. Bez obzira koliko god da ste vični, koliko god da znate jezik i poznajete tehnologiju, treba dobro proveriti u slučaju nepredviđenih okolnosti šta se dešava. Vrlo često ljudi rete low cost kompanijama, ne znaju za opasnosti koje to nosi. Dakle, vrlo često može da vam se desi da low cost kompanija otkaže let bez prethodne najave i nema nikakvih obaveza prema vama osim da vam vrati novac, to malo novca što ste platili za kartu, dok je drugačije potpuno kada letite redovnim linijama gde aviokompanija ima obavezu da vas prebaci na destinaciju koju ste uplatili. Dakle, treba biti oprezan, pogotovo treba biti oprezan kad je vezano i kad pričamo uopšte o putovanjima za sve ono što se nudi na društvenim mrežama, na raznim platformama koje su potpuno neproverene i gde smo svake godine imali na stotine prevara koje se dešavaju i ove godine smo imali veliki broj prijeva, dakle treba voditi računa, uvek je bolje uplatiti kod pravnog lica koje je registrovano u zemlji gde možete ipak da ostvarite neka svoja prava ukoliko dođe do problemu. Ostalom, za vreme korone smo to možda najbolje mogli da vidimo, dakle kada smo bili u tom problemu, svi oni koji su sami organizovali svoje aranžmane su zaista imali veliki problem da dođu do svog novca i da na bilo koji način realizuju te svoje potrebe, dok sa druge strane ovde smo imali ipak neku zaštitu države kroz uredbu, kroz
razne zakonske okvire gde su najveći broj putnika zaista ostvario sva svoja prava. Da, i dobro je da je tako, zaista jeste vladala velika pometnja u našom društvu. Ali evo, savjetujemo da se uvijek opredelimo za nešto što je provereno ili po preporuci. Tako je. A onda naravno iz ličnog iskustva posle sami i donosimo odluke. Međutim, sad kad ste pomenuli da su sve atraktivnije morske destinacije Italija i Španija, pretpostavljamo da u Španiji je najzastupljenija možda Palma ili Valencija o kojoj smo razgovarali, mada ima zaista dosta... Ima veliki broj destinacije u Španiji, dakle kompletna obala oko Barcelone, pa onda cela obala koja se vuče od Barcelone do Valencije, dakle veliki broj mesta, velika je ponuda i da ne zaboravimo ostrvo Palma de Mallorca na koje imamo i redovnih linija, ali imamo i čarter letove planirane za ovu sezonu, dakle veliki broj destinacija, to jeste nešto malo skuplje destinacija nego destinacije, najveći broj destinacija u Grčkoj, recimo Turskoj. Ali isto tako, to su destinacije koje nude neku drugu vrstu sadržaja, doživljaja i u krajnjem slučaju oni koji ode u Španiju zaista imaju priliku da i kroz neke van aktivnosti, van tih programa putovanja upoznaju tu zemlju na najbolji mogući način. Naravno i njenu kulturu, sve ono što ona nudi, u svakom slučaju je drugačije i klima i vegetacija. Dakle, tu imamo potpuno jedan novi doživljaj. Međutim, kada govorimo o Italiji, pretpostavljam naravno Sicilija i Sardinija, nešto što bi se svakako moglo istaći u njihovoj ponudi. Međutim, u sve češće, sad vi sigurno to bolje znate, ali ja sam sve češće imala priliku da čujem da se porodice, na primjer, odluče da leto nekih 7 do 10 dana provedu u Toskani, obilazeći različite gradove. Nema baš mnogo izbora ili je opet i daleko doći do mora, ali ima zaista sjajnih hotela, pa se to nekako možda može nadomestiti. Ali naravno prema ličnim afinitetima. Da, naravno. Pa kad govorimo o letnjim mesecima, pre svega i turističke agencije i svi ostali se, negdje baziramo se na porodice. To je ono što jeste u našem mentalitetu kad kažemo godišnji odmor, onda svi mislimo na more. Da, i porodična je stvar u pitanju. Nema mnogo kružnih tura tokom leta iz mnogo razloga. Dakle, pre svega su hoteli na tim destinacijama u najvećoj meri zauzeti i imamo problem sa cenama. Dakle, ogromna je navala. Mi smo jedno malo tržište, ali Evropa koja je inklinira upravo prema Italiji, prema Španiji, prema Francuskoj, te zemlje su jako dobro popunjene i kada imate dobru popunjenost na malu ponudu, onda cene rastu. Dakle, Toskana jeste zanimljiva i imamo veliki broj kružnih tura u van sezoni, u presezone, posle sezone. U toku same sezone nemamo organizovanih grupa u tom delu Italije, ali imamo i Sardiniju i Siciliju i kompletnu jadransku obalu Italije, dakle, koje se nude. Italija nije tako skupa destinacija kako to deluje na prvi pogled. Naši ljudi je mnogo vole Italiju iz raznih razloga i naravno kultura, istorija, ali i hrana i generalno način života u Italiji je nešto što našim ljudima jako prija. Tako da ove godine čini se nikad veća ponuda kad je reč o Italiji i imamo čak i, čini mi se, tokom sezone će biti i dve organizovane ture kad je reč o tom delu Toskane koji možemo da obiđemo u toku sezone, a da nije preterano skup. Dakle, jer cela Evropa je, kažem, se manje više spušta prema tim nekim destinacijama koje su nam svima jako zanimljive. Da, pretpostavljam da tu mislite na Firencu i Sijenu. Firencu, Sijenu, Pizu, tako je. Banja di Luka, Cinque Terre, dakle, ima tu puno destinacija koje su svima zanimljive, ali ja sam se zadesio jednu godinu u julu mesecu u Cinque Terrama i to je potpuni pakao, ne možete proći ulicom. Dakle, toliko je turista da je zaista jako teško naći smeštaj i potpuno logična ekonomska stvar je da kada je takva velika gužva, da su i cene najveće moguće. Potpuno razumljivo, dakle, ništa to nije čudno. E sad, da se vratimo malo i na ove prvomajske praznike. Govorili smo da se uglavnom opredeljujemo za neke gradove u Evropi u kojima nismo bili ili smo bili ili kako god, iz kojih god razloga, uopšte ne znam što sad ja ulazim u to, ali nema veze. Da, ako možemo da damo neki savet našim gledalcima u par gradova, šta je neka prva asocijacija i šta je ono što biste vi možda preporučili za posjetiti ili, opet, ako vladaju neke opasnosti, da i to napomenemo. Naprimjer, kada god pomenemo Pariz, prva asocijacija koja meni barem pada na pamet jeste pljačka. Tako da u tom smislu... Ima mnogo destinacije, pa gde god je puno turista, tu imate i tu mogućnost da se to desi. Tako je, džeparoši, razne vrste prevaranata, kada menjate novac, u ono vreme dok su još bile valute, to je isto bilo vrlo interesantno i zanimljivo izbeći, ali moramo da kažemo, Francuska, nažalost, ima te probleme koji su političke prirode, gde su demonstracije, gde u ovom trenutku svakako svi oni koji se nađu u Parizu treba da izbjegavaju bilo kakvo javno okupljanje i da se bave uslovno rečeno svojim poslom. Dakle, došli ste da uživate, nemojte se baviti politikom, budite
dovoljno pametni da izbegnete sve to i obiđite od Eiffelove kule preko Luvra i svega onoga što... Ili Bastilje koje je u plamenu. Ili Bastilje, tako je. Ali hoću da kažem da treba da kao turista budemo i odgovorni. Na bilo kojoj destinaciji da se nalazimo treba da izbegavamo javno okupljanja. Apsolutno ne treba da u tome učestvujemo. U slučaju bilo kakvih velikih nemira, nereda, neke prirodne katastrofe koje može da se desi, uvek je preporuka da kada putujete u inostranstvo imate u sebe da se pripremite na način da u sebe uvek imate kontakt našeg diplomatskog predstavništva u toj zemlji, dakle da li se radi o ambasadi ili o konzulatu, jer u situaciji neke opšte pometnje jedino mesto na kome možete da dobijete prave informacije jeste upravo diplomatsko predstavništvo, naravno uz predstavnika turističke agencije, ukoliko putujete sa turističkom agencijom, onda je to prava adresa da dobijete pravu informaciju, da znate na koji način možete da se vratite kući ako ništa drugo. Da, u svakom slučaju će situacija biti ublažena u velikoj meri. Kada kažemo, na primer, Rim, mislim da smo i to pomenuli, meni je opet prva asocijacija gubljenje kofera na rimskom aerodromu. Nije važno da li jeste u konekciji ili ste sleteli ili ćete da poletite, kofer zna volšebno da nestane i to je neka nezgodacija. Jeste, ali to su procedure koje putnici koji putuju često znaju. Dakle, ukoliko se kofer ne pojavi, vi ste dobili onu markicu jednu gde vam je obeležen kofer sa njegovim brojem. Dakle, kod čekiranja prijavit ćete na čuvenom šalteru Lost and Found. Dakle, prijavit ćete gubitak kofera i taj kofer će u najvećem broju slučajeva za vreme vašeg boravka stići na adresu hotela koji ćete ostaviti u toj prijavi. Dakle, to su neprijatnosti koje mogu da se dese uvek. Zato se i preporučuje za one koji, recimo, imaju neke redovne lekarske terapije ili nešto slično što vam je neophodno da imate u sebe, da to nikada ne stavljate u prtlje koji ostavljate u kargu aviona, nego da to nosite u ručnom prtljagu, da vam bude dostupno, da ne biste došli u situaciju da eventualno neku terapiju propustite i da vam toga zavisi i zdravstveno stanje. Ali, kažem, to su stvari koje stalno ponavljamo, kao i, recimo, tu polisa osiguranja od zdravstvenog osiguranja koja nije obavezna, a po mom dubokom uverenju bi morala biti obavezna i biti uključena u cenu svih aranžmana, obzirom da stalno imamo problema sa tim da ljudi jednostavno izbjegavaju da plate taj mali iznos, a onda kad se desi neki problem, onda svi zajedno ne znamo kako da ga rešimo. Da, onda u pored problema koje imaju ume i glava da zaboli što nismo na vreme reagovali. Evo još par gradova, s obzirom da imamo i neka dva minuta, ja sam zapisala šta ste vi pominjali. Pomenuli ste Beč, lično nemam neku baš asocijaciju, sem možda Pandorfa, ali lično u Beču ne pronalazim nešto što je meni zanimljivo, ali u svakom slučaju... Pa kulturno-istorijski centar Beča je fantastičan park, prater, dakle, počeo od zabavnog parka za nešto mlađe posetioce, pa do kulturno-istorijskih znamenitosti u samom centru Beča, čuvene Bečke katedrale. Dakle, Beč je jedan od simbola nekog prošlog vremena i definitivno možda jedan od desetak najljepših gradova Evrope. Ima jako puno toga da se vidi. Neke stvari smo samo pomenuli, ali Beč je nama lako dostupan. Dakle, to je destinacija do koje se brzo stiže, da naši ljudi vole da odu. I osim razgledanja grada, evo vi ste pomenuli Pandorf, ali ne samo Pandorf, još mnogo tržnih centara u okolini i u samom Beču daju mogućnost da se zaista dobro i šoping napravi tamo. A to isto važi i kada govorimo... To je odličan motiv, to svi vole. Tako je, kada govorimo o Trstu, preporučujem svima koji se možda idu u Trst da obavezno se vrate u Muđu, sjajan outlet, niske cene, Palma Nova, također, koji ide nešto dalje i tako dalje. Noventa, isto, to je ono što svi znamo. Dobro, i pomenuli smo, ja mislim, i Atinu i Solun. Kada neko kaže Solun, ja prvo pomislim na pistaće, šta je ono što vama prvo pada na pamet? A meni pada ta divna šetnja pored mora i to lepo šetalište koje je napravljeno, lokali koji gledaju na more, i to je ono što, recimo, ja svaki put koristim kad sam u Solunu da prvu jutarnju kafu popijem u nekom od lokala na prvoj liniji mora, i to onako daje neko lepo zadovoljstvo. Solun je meni jedan možda od najljepših gradova Evrope, zaista ga mnogo volim, nekako smo i vezani. Mi smo istorijski jako vezani, dakle, počeo od groblja Zeintilnik, koje apsolutno i nezastavno mora da se poseti kao omaž tim našim herojima i ratnicima koji su dole sahranjeni, do obilaska Bele kule, velikog broja pravoslavnih svetinja koje postoje u samom gradu, arheoloških nalazišta, pa do veoma zanimljivih stvari koje mogu da se vide i nedaleko od samog Soluna, dakle i od samog grada. Kada krenete južno, ima nekoliko stvari koje zaista treba videti do samog Soluna. Dakle, prolazeći kroz Severnu Makedoniju, također preporuka je da se stane na nekoliko mesta ukoliko
želite da napravite pauzu, dakle, posle Skoplja, da li se radi o, recimo, čuvenim mrzencima na samoj granici, gde svi uglavnom stanu da probaju tu nestvarnu hranu koju se pripremu u određenim restoranima dole. Ali u svakom slučaju, dakle, oni koji putuju svojim kolima će sigurno znati da se lepo provedu i na proputovanju do konačne destinacije. Naravno, svima koji planiraju put, naravno, želimo srećan put, puno sunčanih dana, suve kolovoze, da poštuju ograničenja brzine i da naravno se lepo provedu. Ako se vraćate u mrznice, obavezno odvojite jedno sat do sat i po vremena da se hrana stvari kako neko ne bi zaspao. Ja bih rekao između sat i po i dva. To je onako logično. Naravno, zavisi od kapaciteta. Od početka do kraja. Sa svim jasno. Hvala vam, gospodine Seničiću.